Zdravo, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Seme svetlosti, ovoga puta u izmenjenom ambijentu. Danas imam priliku da vam predstavim jedno prekrasno udruženje koje se zove Cvet života, a njega će nam predstaviti Marija Vega, koja je moja današnja sagovornica i gošća i koju sam ja jako sam radosna što ću je danas ugostiti u podcastu Seme svetlosti. Draga Marija, dobrodošla u podcast. Hvala, bolje te našla i drago mi je što si me pozvala u ovoj emisiji. Naravno, da li bi mogla ukratko na početku da se predstaviš mojoj publici, pa ćemo posle da razgovaramo o tim nekim temama koje smo zajedno smo došli do tog zaključka da su jako bitne, pa da predstavimo ljudima. Naravno. Na prvom mestu ja izrađujem nakit od kristala. To mi je, da kažem, neka primarna delatnost sa kojom sam se na neki način najbolje povezala sa kristalima. Onda tokom vremena sam otkrila te neke svoje darove koje nosim i kroz neke moje, da kažem, radove na sebi sam došla do toga da sam shvatila da imam dar da isceljujem ljude uz, naravno, prisustvo i korišćenje kristala. Znači, bavim se kristaloterapijom, imam tu razvijen taj neki osjećaj, jasnu osjećajnost i intuiciju, tako da mogu da prepoznam kada dođe do nekog problema. Pored toga, koristim energije, molitve koje sam naučila i koje mi dosta pomažu u to nekom radu sa drugim ljudima. Ali kao što bih rekla, ja sam i dalje na svom duhovnom putu, i dalje radim, i dalje učim, i dalje se usavršavam. Mislim da je to neki neprekidan proces. Dakle. Ali taj neki, da kažem, moj dar se meni pojavio unazad možda par godina. Ja nisam baš nešto ni bila u situaciji da ga prepoznam, niti sam želela da ga prihvatim, ja sam dosta sumnjala u sve to. Ali su mi tu kristali pomogli. Nekako sam se lijepo konektovala i povezala sa njima. I koristeći tu energiju njihovu, ja sam se na pravi način mogu da se povežem na polje čoveka kada mi neko dođe sa nekim određenim problemom i da delujem direktno na uzrok, to jest na koren tog problema. Mm-hmm. Super, odlično. I sama volim kristale i koristim ih uglavnom za sebe, za kućanstvo i životinje, na moju decu naravno. Nema kada ih ne nosim na sebi svuda, baš ih volim i zaista verujem u njihovo dejstvo, zato što sam svedočila tome da na sebi osetim kako oni rade. I jako, jako volim kristale i radujem se da ćemo u njima pričati isto danas. Da li bi mogla ukratko samo nešto da nam kažeš o vašem udruženju, kada je ono formirano, čemu služi? Cvet života je centar za duhovni razvoj i edukaciju, funkcioniše kao istraživačko-edukativni centar na polju duhovnosti. Naši ciljevi su istraživanje duhovnih fenomena i nevidljivih svetova, razvoj i spuštanje duhovnih tehnika i baziramo se na volontiranju. Znači, svako je dobrodošao u udruženje. Ono što je, da kažem, neophodno je to da svaki polaznik prođe tih 5 osnovnih kurseva, gdje posle tog rada stiče neku, da kažem, duhovnu čistoću i sigurnost, tako da na neki najadekvatiji način može da pomogne sebi. Inače, Cvet života organizuje razne obuke, kurseve, radionice i duhovne škole i trudimo se da u budućnosti pronađemo neki najbolji način za te duhovne tehnike, da kažem, da na najispravniji način spustimo i napredimo te duhovne tehnike tako da mogu da pomognu svakom pojedincu u njihovom radu na sebi. Da, to je fenomenalno i jako mi je drago zato što ste formirali to udruženje gdje ljudi mogu da dolaze, da se upoznaju, da se druže, da razmenjuju iskustva, jer ta razmena iskustva jako mnogo znači. Mislim, gledajući opet po sebi, jer mi ovdje sve što pričamo u ovom podcastu, sve je to iz ličnog iskustva. Ne možemo mi vama ovdje pričati bilo što se dešava nekom drugom, nego samo što se dešava nama. I meni lično mnogo, mnogo znači ta razmena iskustva. Jer u početku su tu bile male grupice ljudi, pojedinci, koji su primetili da prosto drugačije posmatraju svet i sve oko sebe i nekada je jako teško uklopiti se sa ljudima u takvom momentu kad ti osjetiš da prosto gledaš svet drugačije.
dolazi tu i do neprihvatanja i do odlaska nekih prijatelja, svima nam se to dešavalo. I onda prije kada nađemo sebi slične ljude i prosto možemo da sednemo i da porazgovaramo i da razmenimo iskustva i da naučimo nove stvari, jer mi kroz tu interakciju učimo jedni od drugih. Yes. Tako da to je meni. Koliko dugo već postoji, ne znam da li smo to rekli, udruženje? Pa znaš da, ja mislim da postoji nekih 3-4 godine, sad ne znam tačno. Ja sam tačno godinu dana u udruženju. Da. Ali mislim generalno da postoji nekih 3-4 godine udruženje, s tim što taj rad je mnogo duži, da kažem, i pre udruženja, koliko sam upoznata. Ali to što sam htjela da navedem, to si dobro rekla, jako je bitno da ljudi koji su na svom nekom duhovnom putu, na duhovnom sazrevanju, da imaju ispravne mentore, da imaju ispravne saradnike, ljude koji će prosto da im pomognu na tom putu da oni na pravi način duhovno sazre i da se povežu na neki način na prave izvore tih znanja. Znači da ne budu zavedeni. To je jako važno, pogotovo što se svaki duhovnik osjeća jako usamljen u svom putu. Ja sam to lično osjetila milion puta. Yes. Prosto nešto ti dođe, nešto osjetiš i onda smatraš, kaže tebi, Bože, sam ja luda, da li je ovo istina? Znači, yes. Mi je apsolutno ništa ne znamo. Da. Jeste, ali stvarno tako. I ne samo to, nego se i uplašiš. Pa onda počinje ta sumnja u sebi. Pa onda, da li sam ja vredna toga? Da li ja to zaslužujem? Da li ja to zaista posjedujem? Znači, sva ta neka sumnja, to je sve, da kažem, neka manipulacija tame koja će se uporno truditi da nas odvrati od tog našeg puta, od tog našeg sazrevanja duhovnog i pronalaženja sebe. Jako je važno da svaka osoba negde osjeti u svom životu da treba da radi na sebi. Mislim da je to svima put, apsolutno svima. Svakako, i da to neko, da kažem, seme svetlosti probuti. Znači da probudi, da ga neguje. Dok ne dostigne, dok ne, ja to kažem metaforički, dok ne preraste u drvo života, znači duhovnu zrelost. I onda, znači, počinje ta kompletna jedna transformacija gde mi shvatamo da smo svi kreatori, da mi svi možemo sve da manifestujemo, nego su nas samo, znači, putem tih nekih naših programa i uverenja uverili da mi to ne možemo, da mi nismo sposobni, da mi nismo dovoljno dobri. Da. Da te neke stvari treba da zadržimo za sebe, a ne da delimo sa drugim. I tu se naravno pojavljuje mnogo puta i taj duhovni ego, na koga bi jako skrenula pažnju, koji se javlja kod većine duhovnika. Da kad jednostavno dostignu taj neki nivo, oni pređu u taj neki ego gde moraju da se poštuju samo njihova znanja, gde mora da se radi samo po njihovim tehnikama, gde svi funkcionišu kao jedno u tim procesima i jednostavno ne prihvataju nikakve druge savete, nikakve druge usmerenja, to ništa. To jeste. I, na primjer, kad se nađe neki pojedinac koji je nezreo na tom duhovnom putu i koji želi da spozna sebe, da nešto nauči, ako uđe u takvo neko udruženje, on će naleteti na mnogo, mnogo problema, na mnogo izazova i, da kažem, krenući tim nekim neadekvatnim putem duhovnosti. Tako da, ljudi moji, strogo vodite računa, znači, na koje tehnike se povezujete, sa kojim duhovnicima sarađujete. Jednostavno, sve treba ispitati. Ne treba tako prosto lako ulaziti u sve to. Tako treba imati, treba misliti svojom glavom. To je ono što uvijek ja kažem. Da. Sve ispitajte, sve istražite. I najbitnije, nemojte da odmah krećete u rad sa ljudima posle nekih par meseci završenog kursa. Znači, to je nedopustivo. Znači, vi prvo treba sebe da posložite, da poradite na sebi, da rešite svoje programe i mane, uverenja na koje vam se bukvalno kače, na koje vam se kači ta tama i manipulišu vas. Jer oni nas često manipulišu i stavljaju nas, da kažem, na neki pedijestal da smo nešto što nismo. I tu kreće naš sunovrat duhovni. Znači, budite svesni da sve što dobijate, dobijate direktno od stvoritelja. Znači, radite isključivo kroz kanal stvoritelja, onako kako je najbolje i za vas i za druge. Znači, nemojte da uzdižete nikakva bića i da pravite neke bogove, jer ćete tako vrlo lako skrenuti sa vašeg duhovnog puta, nego se treba isključivo povezati na izvor svetlosti stvoritelja, kroz srce, kroz ljubav, kroz taj neki osjećaj pomaganja, delenja, kroz dušu. Znači, mi na prvom mjestu treba da budemo dobri ljudi. Znači, čovjek kad je dobar čovjek, on je već uradio pola svog duhovnog puta, pa da, imamo podršku u prirodi. Sada sam se naježila, joj Bože. Da.
Tako da pazite šta radite. Jako je velika odgovornost na svima nama, mi svi snosimo odgovornost za sve što radimo, za sve što prenosimo, za sve što učimo. Pogotovo još veću odgovornost nosimo kad radimo sa drugim ljudima, nisam za to spremna. Znači, mi, ne samo da ćemo mi snositi tu te posledice, nego i naše potomstvo, naša deca. Znači, to je nešto što je jako opasno. Možemo da naškodimo drugim ljudima gadno. Tako je. Da. Tako je, da ih uvedemo u neka stanja. Ja sam lično imala iskustva sa takvim klijentima da su prosto bili uvedeni u neka stanja iz koji nisu mogli da izađu. Izgubili su orijentaciju, kompas, fokus. Povezali su se na neke negativne vremenske linije, negativne sinhronicitete, gde su dali ljudima bukvalno svoje telo. Znači, ti nekome predaš svoje telo na rad i taj neko, ako nije čist, on će da napravi saos. Znači, povezat ćete na neke negativne egregore, na neke negativne delove i bukvalno se tvoja duša tako isfragmentira i određeni delovi svesti i duše ostaju zarobljeni tim astralnim svetovima. I ti bukvalno preko njih primaš sve te negativne utice što utiče na tvoj fizički život. Da. I umesto, znači, da se ti duhovno uzdižaš, ti se spuštaš i toneš sve dublje i dublje. I onda dolazi i do zdravstvenih posledica. I to ozbiljnih zdravstvenih posledica. Yes. Tako da kažem, mislim da je negde najbitnije da pratimo sebe, da pratimo šta nam se dešava i da na prvi znak neki, da kažem, neusklađenosti odmah reagujemo. Znači da potražimo pomoć duhovnika koji su već prošli to, koji imaju iskustvo u tome, koji imaju rezultate svog grada, koji imaju te neke svoje škole. Ja kažem, meni je lično svet života mnogo pomogao, jer ja kad sam krenula da radim terapije sa ljudima, ja sam mnogo loše to podnosila, jer sam kanal koji propušta sve kroz sebe. Ja sad uzmem tebe, očistim, to sve prođe kroz mene, ja postavim gomilu fizičkih problema. I ja nikako nisam mogla da nađem taj neki, da kažem, način kako da se zaštiti. Ok, ne postoji kompletna zaštita, da se razumemo, ta zaštita mora stalno da se obnavlja, ali sam u cvetu života dobila te neke oruđe, alate i tehnike sa kojima mogu da sebi pomognem na najbolji način i sebi i klijentu, da prosto taj proces usmerim na pravi način. Da. Krust molitve. Molitve su jako bitne. Znači, sve što se radi najispravnije da kad se radi kroz molitve, kroz disanje i kroz samoosvešćivanje. To su, da kažem, najispravnije i najčistije tehnike preko kojih mi možemo da radimo, da pomognemo sebi, a i drugim. Jeste. Nas već smo se danas i sastale da skrenemo pažnju na to da duhovnost nije igra. To je zapravo tema oko koja ćemo mi danas razgovarati, da duhovnost nije igra. Nije ništa čega se treba plašiti, ali opet treba osvestiti da nije sve tako lepršavo, lepo i da je samo lepo postoji, da je sve tralala, nije. Prosto, moramo ljubav, dajmo ljubav, širimo ljubav, sve to je ljubav. Divno, treba širiti ljubav i sve to treba raditi i ja i ti to radimo i mnogi ljudi koji poznajemo. Da. Ali ne biti naivan i misliti da nam ne treba zaštita i misliti da ta druga strana ne postoji, jer mi smo prestali da živimo u svetu dualnosti. Ako postoji ljubav, postoji i strah. Ako postoji svetlo, postoji i tama. Prosto ne može da funkcioniše ovaj svet jedno bez drugoga. Ali moramo to osvestiti, ne možemo samo zatvoriti oči i misliti da to drugo ne postoji. Jer ono će to, zakačit će se, mislim. Tako da, možda bismo mogli da pojasnimo ljudima koji slušaju, koji ne znaju šta su egregori, na primer, da im objasnimo šta je to. Pa egregori, to su duhovni svetovi, da kažem. Znači, duhovni svetovi koje postoje u astralu. Samo znamo da je astral pun raznoraznih izazova. I mi generalno, kada se kroz nameru, to jest kroz meditaciju, povežemo na astral, mi ne znamo gde mi idemo, mi ne znamo gde mi putujemo. Zato je bitno da u te više svetove ulazimo kroz molitvu. Znači da jednostavno zamolimo stvoritelja da nas vodi i onda ćemo na najispravniji način da budemo uzdignuti do tog nekog mesta koji je sigurno za nas i za naš rad. Da. To je ono što da kažem najbitnije. A iskreno ti kažem, ni sama još uvek nisam spoznala šta sve ima u astralu. Osvestila sam neki, da kažem, mali deo. Generalno još mi se nije razvio taj, da kažem, neki duhovni vid.
Ja više, da kažem, dobijam informacije kroz jasnu osjećajnost i kroz intuiciju. Po neki put nešto mi se, kažem, spusti kad je nešto mnogo važno za klijenta, kad treba nešto da mu prenesem. Ali sam imala dosta loših iskustava kad sam radila sa nekim neproverenim ljudima. Da sam jednostavno, kako da kažem, osjećala sam kao da je deo mene otišao u neki nepoznati deo astrala. I bukvalno nisam nikako mogla da se vratim sebi u ovom fizičkom svetu, da se fokusiram na nešto, da na primjer kad nešto krenem da radim, da ga završim do kraja. Nego sam imala gomilu nekih planova, ali ništa nisam sprovodila do kraja. Da. I stalno sam bila u nekom nemiru. Tako da, ja opet kažem, pratite sebe, onda ćete znati gde ste i šta ste i koliko ste na ispravnom putu. Primijetila sam da dosta iz udruženja stavljate molitvi tih, molitvi, ne tih, nego molitvi, na vaše profile, koje su jako lepe, ja ih lično koristim i koristim molitve koje sama, naravno, svojim rečima upućujem tvorcu. I čisto i to da razgraničimo, kad god neko kaže molitva, odmah ljudi pomisle na crkvu. A molitva je u stvari naš razgovor sa tvorcem koji ide iz našeg bića, iz našeg srca, iz te srži koju smo mi, oko koje smo mi zapravo satkani. Dakle, kada pričamo o molitvi, pričamo o obraćanju našem tvorcu kroz naše biće, iz našeg srca, s ljubavlju naravno. Jeste, pa, mislim sve si rekla, generalno molitva jeste to, molitva je jedan, da kažem, osjećajan razgovor nas sa tvorcem. Znači, da se mi njemu obraćamo za pomoć, da nas na pravi način uvede tamo gde treba i da na pravi način pokrene sve te procese koji su nama u datom momentu neophodne za naš neki duhovni razvitak, za rešavanje nekih naših izazova, za rešavanje nekih naših problema. I mislim, meni generalno molitva najviše radi u svim, znači, fazama, i dobrim i lošim. Znači, jednostavno molitva je, u molitvi je najveća koncentracija te svetlosne energije koja je nama potrebna da nas uzdigne i da nas poveže. I da, generalno mi u cvetu života najviše radimo na tome, stalno to usavršavamo i menjamo, jer se sve oko nas menja. Znači, jedna tehnika koja je danas radi za godinu dana, neće toliko raditi efektivno, tako da je nju potrebno unaprediti i stalno nam se spuštaju neke nove molitve, neke nove tehnike. Imamo dosta darovitih ljudi u grupi i grupa uopšte nije mala, ajde da kažem da svako ima neki svoj dar i da svako doprinosi, doprinosi zajedničkom radu, što je jako bitno i jako je bitno širiti to znanje. Zato je i dobro, na primjer, naglasiti da svi ljudi koji su se negde zaglavili na tom duhovnom putu, a ja sam lično mnogo puta bila u tome, i da nisam imala neke, da kažem, mentore i ljude koji će da me usmere u pravom putu, da ne bi došla do ovog stadijuma, da kažem, neke duhovne zrelosti u kojoj sam sad. Tako da se slobodno obrate, eto, mogu meni da se obrate, da ih ja povežem, a mogu direktno i na stranici Cvet života. Znači, svi oni koji žele da malo dublje porade na sebi, da pronađu taj neki najispravniji put ka tom duhovnom sazrevanju. Da. I molitva je, da, sve si lepo rekla, znači molitva je ključna stvar u sazrevanju našem duhovom. Da. Sve linkove, naravno, i kontakte ćemo i ostaviti ispod ovog videa, da možete da iskontaktirate ljude i da se sastanete, vidite sa njima, tako da ja se radujem, pošto je sada moje mlađe dete malo podraslo, pa ću moći i ja da dođem do vašeg udruženja, da vidim kako to funkcioniše i da se upoznamo i lično, čemu se baš jako radujem, zato što je meni pre svega mnogo zanimljivo, a druga stvar je to što jako volim da učim druge stvari. I da, volim da razmenjujem iskustva sa ljudima, mislim da će da nam bude baš lepo svima. I jako se radi. Mi često organizamo ta druženja. I ne samo da organizamo druženja, nego izlete. I onda je to stvarno jedno divno iskustvo, druženja s ljudima, razmena tih nekih spoznaja, šta se kome desilo, šta je ko osvestio, šta kome služi, šta je kome pomoglo. Znači, mislim da je to generalno... jako je bitno da se povezujemo sa sličnim. Jeste.
To je ono negde što sam ja spoznala. Ja sam negde u životu uvek bila usamljena, ja hoću da kažem. Ja nikad nisam smela da pripadam u jednoj grupi. Kad mi ne kažeš grupa, ja kažem važi, doviđenja, hvala, da. Ne. I mogu reći da je ovo prva grupa u kojoj sam se ja zaista pronašla. Zato što prosto oni te ne uslovljavaju ni sa čim. Znači ti si ono što jesi i imaš potpuno slobodu da budeš to što jesi. Da. Čak si tu i možeš da doprineseš svojim radom i razvojem. Ranije, na primjer, meni nije bila data ta mogućnost. Znači, to je bilo ono, budi tu i ćuti i posmatraj, nemoj da učestvuješ, nemoj da komentarišeš, nemoj ništa. Da. Gde se meni stvarno stvorila ta neka odbojnost prema tim grupama, prema tom nekom mom izražavanju i napravila sam sama sebi, jel, tu neku blokadu. Tako da je, da kažem, udruženje mi baš pomoglo da to otpustim, pogotovo kad si na tom nekom početku i kad si nesiguran, kad ti je potrebna podrška, kad ne znaš da li si ti stvarno darovit, da li imaš sve te sposobnosti. Ili si malo otišao. Tako da, eto, unapredilo me i mislim da, eto kažem, svim ljudima koji su negde se zablokirali i onim naravno običnim koji prosto žele da spoznaju šta je iz svega, šta je iz cijele ove priče, da shvate da život nije ovo sve što nam je servirano, da je život potpuno nešto drugačije, da mi kao ljudska bića zaslužujemo da budemo srećni, zaslužujemo da imamo sve najbolje u životu, da prosto treba da poradimo, da nađemo uzroke i blokade svih tih naših uverenja i da ih transformišemo u ono što ne nama potrebno. Tako je. I verujem da kroz taj put će mnogo ljudi i razumeti i shvatiti da ono što traže zapravo iza sebe ima jednu stvar, a to je ta ljubav i radost koju mi treba da nosimo u sebi. Sve što sve drugo što tražiš, tražiš u stvari da ti to donese, tu ljubav i radost koju ti želiš u sebi. I to je meni najveći dar duhovnog rada, kad ti shvatiš da sve materijalno ne može da ti pokrije to što ti zapravo tražiš sve vreme. Ljubav je najbolje. Jeste, to je ono što nam daje gorivo da idemo dalje. E, sada bih htjela da te malo pitam nešto o kristalima. Ako si raspoložena da podeliš sa nama. Kada si ti primetila, kako si uopšte došla u kontakt sa njima, kada si počela da radiš sa kristalima, se baviš kristaloterapijom, kako je to sve počelo kod tebe? I predstavno, ko meni je, ja sam naišla na jednog, da kažem, dečka koji je malo na višim nivoima tih duhovnih svetova i koji je mogao da vidi koji su tvoji darovi. Ok, ajde sad da se vratim negde unazad kad sam ja osvestila to da ja imam neki dar, pošto mi je, ajde da kažem da je taj moj dar i to moje duhovno sazrevanje počelo onog momenta kad je meni muž preminuo. Ja sam tada ostala sama sa dvoje dece u gomilu nekih dugova i problema i u haosu uopšte, gde uopšte nisam znala kako da izađem iz toga. I mislim da je ta neka trauma uvek ključna u čoveku, u životu čoveka, da ga bukvalno ono vine u te neke duhovne sfere, da shvati da treba da krene da radi na sebi. I u jednom momentu imala sam dosta problema sa svojim mlađim sinom. Često je bio bolestan. I imao je baš visoku temperaturu i ja sam ga u jednom momentu, pošto nije ništa više palilo, ja sam ga u jednom momentu zagrlila i stavila sam ruke na njegovo srce. Da. I tamo sam krenula da se molim, posle nekih otprilike 10 minuta njemu je potpuno temperatura spala. I tad sam shvatila da tu nešto postoji. Da. Naravno da sam kao krenula da sumnjam, kao i svi što sumnjamo, ma što baš ja, ma baš ćeš ti, otkud tebi to i tako dalje. E, onda sam sticam okolnosti mi iskočio, kažem ti, taj jedan dečko i ja sam eto iz radoznalosti otišla čisto da čujem, pošto su ga mnogi ljudi nahvalili, a jako je mlad, ima mislim neki 22 godine, što je ono potpuno jedan duhovni fenomen. Da. I ja kad sam ušla kod njega u prostoriju, on je mene pitao kakve ti veze imaš sa kristalima i sa srebrom. Ja sam rekla pa pravim nakit. On kaže ne, pitam te to. Kaže znam da praviš nakit, ali tu ima nešto drugo. Ja kažem zaista ne znam. I onda je meni rekao da ja imam dar da radim sa kristalima, da umem jako lepo da se povežem na njihove frekvencije, da i sama imam tu neku energiju kristala u sebi
i da treba da radim kristaloterapije. Ja tada nisam imala pojma što su kristaloterapije. Ja sam onako belo gledala. Da. I onda sam malo krenula da istražujem. I ajde da kažem, kroz neko vreme ja sam dobila neko, da kažem, znanje vezano za to, ali se nikako nisam osuđivala da krenem da radim s ljudima. Dok me on je bukvalno bacio u vatru i rekao mi, Marija, ja ti šaljem jednog klijenta, ali bukvalno mi ovako rekao, njemu su svezani vodiči, vidi šta ću da uradiš. I ja sam ona bila, ja kažem, dobro, ok, ajde da vidimo. I on je došao kod mene, ja sam se bukvalno dala sam namjeru samo da se povežem na polje, na kanal stvoritelja i da on radi kroz mene, da mu spusti sve što mu je potrebno i stavila sam ruke. Ništa drugo nisam radila, kristale sam poređala po svom osjećaju i uvijek ih ređam po svom osjećaju. Da. Posle ću da ti kažem zbog čega. I ta energija jednostavno krenula. I meni su bukvalno ruke ono krenule gore, dole, levo, desno. Ja sam nešto radila s rukama, što nisam bila svesna da radim nešto. Ništa radim, ništa. I on je dečko ustao posle toga preporođen, dolazi još 2-3 puta i uglavnom izašao je svi tih problema. I kad sam ja tu videla da sam ja njemu pomogla zaista, tad je krenulo u stvari moje ozbiljno interesovanje za ceo ovaj duhovni rad. Gde sam je krenula da istražujem, da čitam o tome, da... Ali nekako, znaš kako, nikad ti nemaš to neko adekvatno znanje na internetu. Tu ima svega i svačega. Ja nekako uvijek umlja u sve, meni je to nekako uvijek bilo pa dobro, ali možda nije baš tako. Tako i sa kristalima. Ima dosta štiva na internetu o kristalima koje je tipsko. Rozni kvarc ti je za ovo, gotski kristal ti je za ovo, znači ja uopšte nemam tako neko iskustvo, nego ja to ispitujem. Ja to volim da ispitam kroz terapiju. Tri glavna kristala s kojima ja uvek radim, to su gorski kristal, selenit i turmalin. Znači, gorski kristal koji izuzetno lepo propušta sve te vibracije i čisti. Selenit koji radi balans, znači bukvalno balansira sve te energije. I crni turmalin koji je izuzetno važan jer bukvalno čisti sve te tamne i negativne energije. Dešavalo mi se bukvalno da kad spustim crni turmalin na čoveka da tu takav proces krene u sekundi da je to nešto neverovatno. Da. Znači ja sam prosto oduševljena sa, da kažem, tim bićima jer su oni živa bića. U njima su svi zapisi od postanka zemlje. Ja volim da kažem da su oni DNK zemlje što i jeste. Oni komuniciraju sa nama uvek i uvek nam šalju vibracije, samo je potrebno da se mi podesimo na tu frekvenciju i nemojte da birate kristale po horoskopu, znači to nije tačno, znači kristale biramo isključivo po osjećaju. Kristali se povezuju na naše polje, vibriraju određenu frekvenciju i tačno koji nam je kristal potreban u određenom vremenskom periodu, on će da nam se obrati. Kad odradi ono što je trebao da odradi, pojavljuje nam se interesovanje za neki drug. I to tako i. Ili ovo je samo magično nestane. Da, u kući. Baš to, baš to. Pogotovo kad se raspadne ili se razbije. Znači nikako nemojte da ga bacate, nego ga zakopajte u zemlju. Treba ga vratiti majci iz zemlje, jer to je njen produkt. I on se tamo regeneriše i oporavlja. Vidiš. Ja to nisam znala. Ja sam, na primjer, imala sam problem sa okom. Nešto mi baš, pošto sam dosta radila za kompjuterom i onako mi baš sam im svrbelo i malo mi je zacrvenelo i mutno mi je bilo i sve. I imam gorski kristal, jedan koji jako volim i ja ga stavim na oko i odležim sa njim, iskomuniciramo, izmeditiram i posle toga ga uzmem ovako u ruku i nešto sam razgovarala, samo u ruci mi je pukao, bukvalno. Da, ali ja sam ga sačuvala i dalje mi je tu. Nisam ga, manje skoro da ga ne koristim uopšte, ali ga nisam ga zakopala u zemlju. Da, treba ga zakopati prosto zato što je on, da kažem, se raspoj, izgubio je tu svoju strukturu i potrebno mu je da se energetski oporavi. Ne može naravno da se sastavi, ali na neki način to je naš dar majci zemlji, da ju se zahvalimo za ono što nam je dala. Evo sad se naježila skroz, da. Hvala ti na ovoj informaciji, ja to nisam znala. Mislila sam samo kada pukne, onda imaš dva. Onda ne možda. Da, mnogo toga ne znam o kristalima. Kristali su baš jedna nepoznanica za nas. Ja sam odlučila da ću u skorije vreme baš da napišem jedan opširan tekst vezano za svoje iskustva o kristalima, jer tu stvarno mnogo toga je. Od čišćenja, od tih energija, od svega, znači baš ima dosta i treba im se stalno zahvaljivati. Znači moć zahvalnosti je nešto najviše vibracija posle ljubavi koje postoje.
Znači, kreativnost, zahvalnost i ljubav. To su po meni najveće tri vibracije. Tako da negde ja kroz tu neku kreativnost, kada pravim nakit, bukvalno se nesvesno povezujem na to, da kažem, polje i toliko se lepo osjećam. A vidim, primetila sam da dosta žena sada sve više budi tu svoju kreativnost. Da, i to je moj savjet, ne samo ženama, naravno, nego muškarcima, da negde pronađu ono što im ispunjava dušu. Znači ono što ih čini srećnim, radosnim, da to treba da rade, ne treba da robuju nekom sistemu. Shvatam da je teška situacija u zemlji, da nam je svima teško, da se svi grčimo i borimo, ali to je sve, da kažem, neka vrsta iluzije da bi vas krenula sa tog nekog puta ka sebi. Znači treba imati neku bazu, ne, slažem se sa tim, ali ne pod cenu, znači da to utiče na vaš fizički život toliko da ide tu. I na mentalno zdravlje, i na emotivno stanje, i na sve ukupno, zato što opet ipak na kraju mi to sve radimo da bi sebi doneli tu ljubav i sreću koju želimo da osjećamo u sebi. Tako da kreativnost oslobađa, znači molitve oslobađaju, jednostavno pratite ritam svog srca i duša, ono što vas duša navodi da radite i što vam traži. Jako je bitno da se povežemo sa našom dušom i da je slušamo, jer kad je ne čujemo duži vremenski period, naš će stvoritelj bukvalno da nam pošle tu opomenu u vidu nekih bolesti. To se uvek dešava. Znači, kad čovek neće da se probudi, a dobija sve znakove, njemu obavezno stvoritelj prvo pošle neku kroničnu bolest, pa ako ne poredi dalje po tome, onda ide, znači, neke druge vrste koje su malo teže. Da. Tako da je jako bitno svaki da to negde osvesti. Da, opomenu. Yes. I sve bolesti proističu iz toga. Znači iz disbalansa energetskog, zbog stresa, zbog tih nekih trauma, zbog nemogućnosti da nešto promenimo, zbog tih nekih naših, zbog vezivanja za očekivanja, mi stalno nešto očekujemo, mi stalno nešto projektujemo i uglavnom je to sve vezano nekako za druge ljude. Više smo okrenuti ka drugim ljudima nego ka sebi. Uvek smo tu da primetimo šta je neko drugi nema ili ima ili ne radi dobro, a nikad ne polazimo od sebe. Znači, to je ono što je po meni ključna prva stavka u radu duhovnosti. Znači, prvo krenite da radite na sebi, razgovarajte sa svojom dušom, rešite svoje traume, pa tek onda možete da idete dalje. Jako mi je zanimljivo bilo kada si rekla sada da ne treba birati kristal po horoskopskom znaku. Zato što sam, na primjer, ja primetila kada se prave Bahove cvetne esencije, da iako ulazi u obzir i gleda se i to, na primjer, šta je ko u horoskopskom znaku, uopšte u homeopatiji cijeloj, da treba obraćati pažnju na cijelu tipologiju ličnosti. Znači, nismo mi samo to. Ima delova svega toga, ali mi smo svašta još pride. Tako da, definitivno mislim da je to biranje intuitivno najbolje za kristale. Jeste, najbolje je zato što prosto nisu sve ribe u horoskopu iste, niti su sve vodolije u horoskopu iste, znači mi smo svi različiti. I mislim da je najbolje da, na primjer, po osjećaju, ako je već biraš za Bahove kapi, znači da jednostavno po osjećaju i izgovoriš ime i prezime te osobe i da sačekaš šta će ti kroz intuiciju doći, koji će ti se kristal pojaviti da je najbolji za tu osobu. I prvo što ti dođe, znači bukvalno prvo što ti dođe, to je to. Ono bez razmišljenja prvo. Da, kad mi se, na primjer, ljudi obrate, znaš, treba mi da im programiram neki kristal i sad puste mi po moje volje da to uradim, jel, kažu mi šta je problem, nemaju mogućnosti da dođu možda na terapiju i jednostavno hoće da nose kristal i kao nakit i uspio da bude programiran. Ja se uvijek tako povežem i tražim stvoritelja vodstvo da vidim, znači, koji je kristal sada njemu potreban u ovom periodu da odradi to što treba i tako i uradim. Jedno možemo i da prepustimo tvorcu da prosto on utka u kristal ono što je potrebno toj osobi, samo je bitno da imamo barem neke podatke o njih. Tako da definitivno kristale treba birati po osjećaju, zato što mi ne znamo šta nama treba i mi smo, ako znamo od energije, sačinjeni, baš to. Tako da energetski vibriramo sa kristalima na čim smo frekvenciji. Da, super, lepo si to rekla. I na primjer, ja jako volim u posljednje vrijeme gorski kristal, uvek nosim sa sobom. Gorski kristal mi je orako omiljen, čađavac jako volim i opsidijan dosta nosim sa sobom u posljednje vrijeme.
Ja bih ti preporučila i labradorit. Labradorit je jedan od mojih omiljenih kamena. Mogu da kažem da je on mnogo meni pomogao na putu. On bukvalno transformiše energiju i ne da negde, znači ne da da to dođe u takoj meri količini do tebe kako ti je namenjeno. Znači on bukvalno svu tu negativnu energiju transformiše u pozitivnu i pritom ti pomaže da se oslobodiš svih tih nekih blokadica koje te sprečavaju na tom nekom duhovnom putu. I na, stavljati na put neke, da kažem, lepe trenutke, lepe momente koji mogu da ti, eto, da kažem, duhovno uzdignu, da ti pomognu. Tako da, a inače, božanstvo. Znači, imam ja sam toliko predvao u sve moguće boje. I što sam još htjela da kažem, da mi je pobegla misao, za čišćenje kristala. To je jako bitno. Tako znači, je. Kristali moraju da se čiste po mom osjećaju, mnogo češće nego što se priča. Ok, ja pošto radim s ljudima, ja ih čistim dva puta dnevno, ali generalno, barem jednom nedeljno ih treba očistiti. Znači, kako čistimo kristale? Kristale možemo da čistimo kroz mlaz vode, namerom i vizualizacijom, tako što zamišljamo snop srebrne i zlatne svetlosti kako ih ispira. Znači, to je jedna varijanta. Možemo da ih čistimo sa dimom tamijana, ja to isto često radim, sa dimom žalfije. Samo ih znači okadimo, ja to kažem, jednostavno ih provučemo par puta i to je to, a možemo i da ih zakopamo u zemlju. Znači ima neki kristala koji jednostavno, da kažem, ne trpe vodu, to je naj, mislim, najčešći kristal koji ne trpi vodu je selenik, zato što se ono vlagi rastvara. Tako da, ali kažem, nikad nije greška čak i kristale očistiti kroz molitvu, kroz namjeru i kroz vizualizaciju. Da. Znači, to je moguće. To je jako bitno da napomenemo, baš mi je drago da si to rekla. Ja uglavnom vodom čistim kristale i tamjanom. A, desilo mi se par puta da sam ih zakopala u baštu, ali to je prosto ne znam ni zašto. Eto. Desilo se, tako sam nekako osjetila da im je bilo potrebno u tom momentu. Ali šta sam htjela da kažem, nisam znala da postoje neki koji se ne mogu čistiti vodom i znam da bi bilo okej da neke potapamo u so, je li to okej da se radi? Jeste, to su uglavnom oni čvršće, kristali čvršće strukture kao što je gorski, kao što je turmalin. Znači, ametist isto može da se čisti. E sad, na primjer, neki kristali se izlažu na direktnom suncu, a neki nisu baš dobri da se izlažu na direktnom suncu. Na primjer, rozenkvarc ne treba na direktnom suncu, citrin isto, ametist. Znači, ali ja gledam uvek i kad ih izlažem na suncu da to ipak ne bude baš direktno. Zato što i njima baš nije prijatno kad je, pogotovo sad ove vrućine nije toliko podnošljivo za njih. Znači, gledam jednostavno da je ono kad je slabije sunce da ih stavim i neki put, znači, ih čak ostavim na mesecu, na puno mesecu da se napuni. Znači, ok, osim mesečevog kamena, može i gorski da se ostavi i može i lapis lazuli da se ostavi. Ima tu još nekih, da kažem, par kristala. Generalno možete raditi sve po svom osjećaju. Znači, jednostavno, samo tražite odgovor i dobit ćete. Znači, pozovite u pomoć anđele, pozovite u pomoć stvoritelja, vodiče, tražite, postavite pitanje i bit će vam dato, dobit ćete odgovor. Znači, prosto oni su uvek tu oko nas, oni se nas uvek čuvaju i vode, jednostavno je potrebno da im se obrati za sve. Znači, od najmanje sitnice pa do najkrupnijih stvari. Ja tako nekad razmišljam baš o tome kako mi nismo svesni toga da oko nas ovako postoji jedan savet. Oni stoje i kao ne, ja vidim ga. Ali jako je ljudima to abstraktno. Baš im je abstraktno i ne znam kako sad objasniti. Mislim, ja sam prestala da objašnjavam bilo kome, bilo šta. Samo znači što smo mi skloni da verujemo samo ono što vidimo. Znači, čim nešto ne vidimo, mi ne verujemo. Mi toliko malo vidimo. Znači, mi Boga ne vidimo, pa verujemo u njega, mislim. Da. To je sve stvar, da kažem, načina života, edukacije. Znaš kako, ja mislim da Bog nama prosto pošalje te signale. Kad je nama zaista potrebna neka pomoć, mi kroz osjećaj i kroz to neko iskustvo, kroz taj neki problem koji nam se napravi, mi zaista spoznamo da postoji neka sila, postoji nešto nas vodi, što nas čuva, što nam kaže, nemoj sada da ideš tim putem, idi ovim putem.
I ako mi ne poslušamo tim tici, mi se svaki put zeznamo. Znači, to je, meni se to pokazao milion puta dok zaista nisam naučila da slušam svoju intuiciju. Znači, tačno ti dođe ti te informacije i to je taj moment kad ti treba da prepoznaš. Tako da, da kad se to nekoliko puta ponovi u životu, ti prosto znaš da te sila vodi, da je tu s tebe. Znači, da je sve što je potrebno da se moliš i da veruješ. Vera je jako bitna, bez vere nema ničega. Znači, da. Ako ti tražiš, stalno nešto tražiš, a ti se mešaš u sam proces, neće ništa biti. Ti, to sam videla 1000 puta i kod sebe i kod drugih, kao nešto zatražiš i onda sediš ko panj na putu, ono, ne može da prođe. Tu da šta god da hoće da prođe, nema šanse, jel si ti seo i ne može. Moram biti pitan. Pored ispričam jednu sitnicu, pošto sam ja često bila u prilici, jer da stalno sam bila u nekim dugovima posle smrti muža i već 2-3 puta su mi isključivali struju, znači to je već bio pakao. I u jednom momentu se desilo, ne znam, dug mi je bio negde približno 30.000 i imala sam bukvalno 3 dana da plati. Oni su već bili dolazili, ali me nisu isključili, vidjeli malu decu u kući i kao, ajde, evo vam 3 dana. Ja kažem, super, baš ste mi pomogli, ajde, vidjet ću, znači 3 dana. Ja sam ovako sela, ja sam rekla, Bože, ja ne znam kako ovo da rešim. Rekao, ja zaista ne znam gde da nađem 30.000 za 3 dana. Evo, ja prepuštam tebi, u tvoje ruke ti to reši. Ti znaš bolje od mene, ti vidiš širu sliku, ja ti potpuno verujem i znam da će to biti rešeno. Jel mi veruješ u roku od sat vremena da mi se žena javila preko Instagrama i da mi je poručila nakit tačno za 30.000 dinara. Znači, ja sam bila, evo sva sam se nežila, znači ja sam bila u šoku. Znači, to je da kažem, bilo jedno moje prvo čudo koje sam doživjela kao spoznaju da zaista imamo silu koja nas vodi, koja nas čuva, da je samo potrebno da verujemo. Eto, znači vera je ključna stvar. Jer sve što radimo u životu, koliko god mi da smo dobri, koliko god mi napredovali, ako mi nemamo tu veru da će to sve da bude onako kako je za naše najbolje dobro, znači nema ništa da priča. Znači vera je u sve. Jeste, to jeste istina. Malo je u današnje vreme sve to, mislim, mi smo imali u Srbiji, u Jugoslaviji, to doba komunizma koje je dosta toga ubilo u pojam, između ostalog i tu našu konekciju sa stvoriteljem, koje, mislim, su se ljudi svojom slobodnom voljom odrekli u jednom periodu, naši preci, i koje imaju uticaj i na nas danas, to moramo da budemo toga svesni, i prosto crkva se i dan danas, i mislim, ima raznih ljudi naravno koji rade kao sveštenici. Mi imamo stvarno sreće da ovaj sveštenik koji je u toj crkvi gde mi pripadamo, i to mi se ne dopada kao ko kome pripada, gdje ko šta, to odbija ljude. Baš sam razgovarala i sa njim i rekla sam mu, to što radite to odbija ljude, prosto ne žele da dođu. Tako da ja to nikad nisam prihvatila, ja sam išla gde me osjećaju, znači meni se sad da moj crk hoću da idem u crkvu, apsolutno mene zna, ja sam ti potpuni pobornik svih pravila, znači meni samo kažeš neko pravilo, ja ti kažem nema šanse, moraš to je, baš ne moram, znači ja sam ti jednom glavom kroz zid, sad ćeš kako ne moram. Znači, tako da smatram da nama ne treba posrednik do Boga, da jednostavno da je to sve u nama, poštujemo tradiciju naših predaga, poštujemo slavu, to je da kažem nešto najosnovnije što nosimo u svojim genama i to je sve okej, ali ima mnogo stvari koje je crkva zatajila u nas, ima mnogo stvari za koje sam ja bila šokirana kad sam saznala za pojavu svi tih stvari oko nas koji zaista postoje, koji mi ne verujemo, zato što ne vidimo i niko nas nije učio, jer da nas nije učio mi bismo mnogo brže napredovali u životu i mnogo manje imali problema u životu. I sama ta činjenica da ti trebaš da se povinuješ volji nečega, nekoga, jednoga, da ti striktno moraš to da pratiš, da ti striktno moraš da slušiš. Neću, što moram striktno, ne moram ništa. Znači mi imamo svoju, nam dao stvoriti slobodnu volju, imamo svoju slobodnu volju, znači tako treba da radimo. Naravno da treba da pratimo ta njegova pravila, da kažem da budemo na prvom mestu dobri ljudi. Znači da pomožemo kad možemo, da dajemo, da delimo, da širimo znanje, da podržavamo druge. Samim tim ti si već učinio neki deo svog posla kao čovjek. To je da kažem neki osnovni put. A da li ćeš ti da postiš 40 dana, 7 dana, da li nećeš uopšte da postiš? Mislim da to nema nikakve veze. Ti na prvom mestu postiš jer osjećaš potrebu da se prosto pročistiš. I to je to. Znači, ako ja ne osjećam potrebu, ja neću da postim.
ja mogu da se molim, ja ću da budem dobar čovek, ja ću da činim dobre dela, ja ću da pomažem, a to ne znači da sam ja manji vernik zato što ne postim. Znači, tako duguši ima onih ljudi koji poste, pa čim se završi post, oni nastaje po svome. Znači, da govaraju da jednostavno se bavim nekim ruznim stvarima. Tako da, a da, zato što ljudi post vezuju za hranu, prvenstveno, razumeš? Tako je, tako. Što je, mislim, samo jedan deo, opet, jedan segment šire priče koja obuhvata sve druge stvari. Ali dobro, to jeste isto široka tema. Generalno, pogrešno se shvataju stvari zato što nismo učeni, nemamo znanja, mi sve ono što nam je za život potrebno nismo nikad naučeni, ako nismo imali roditelje koji su nas usmerili na to. Da se čovjek osloni na crkvu, na sistem, bilo koji zdravstveni, obrazovni, bilo koji, mi ništa ne znamo, ko magare u magli, znači tako namešteno da bude, s namerom. A zato, hvala Bogu, zato mi radimo na sebi. Tako, danas da možemo svoje djece da učimo. Da. Tako je. Danas imamo prilike da mi svoje djece prenesemo to da već neka sljedeća generacija, jer ova djeca koja su sad su toliko zanimljiva, prezanimljiva, su stvarno su super. Yes, oni su toliko radoznali, oni su toliko brzo napreduju, toliko imaju sposobnosti u sebi koji mi ne znamo kako da im razvijam. Znaš. Tako da treba na tome raditi, pošto 1000 puta sam rekla da sam pedagog po struci, morat ću da nešto uradim po tom pitanju, da nešto tu se desi. Smislit ću već. Ja ću definitivno, treba poraditi na deci, treba im dati podršku, treba ih pustiti da budu deca, da ostvare svoje potencijale na način na koji ih je stvoritelj usadio njih, da ostvare svoj put. Ne treba da pravimo naše kopije, ne treba da njih pravimo male robote, da robuju sistemu, ne. Znači da budu odvojene, nezavisne jedinke, naravno da treba da postoji neki sistem vaspitanja i odrastanja, ali ne po cenu da ti ugušiš njegovu suštinu, njegovo pravo koje je dobio od stvoritelja da istražuje, da se ostvaruje, da živi svoj život. Znači, za sve je treba imati balans, za sve treba biti umeren, znači ne treba biti isključiv ni u čemu. Jednostavno, s djecom se treba igrati, što je najbitnije, deci treba pokazati ljubav. Oni rastu od ljubav. Bez ljubavi nema. To što mi njima tučujemo telefon da bi mi završili neko posao, ok, neki put je neophodno, na kratak neki period. Ali posle toga, treba razgovarati, objašnjavati, bukvalno im treba sve objasniti zašto je dobro dobro, zašto je loše loš. Koje su posljedice ako urade tako kako urade i ako ne urade. Znači jednostavno ih non stop, to je mislim da kažem neprekidan rad. Tu nema sad kao do 7. godine pa kao posle tamo Bog da, ne. Znači jednostavno konstantan rad sa decom, konstantno praćenje i na prvo mesto mi smo njima primer. Oni preko nas uče. Ne možeš ti njima da kažeš definitivno, da. Nešto drugo, da radiš nešto peto. Znači jednostavno oni mene vide i ako vide kako ja radim i oni će tako da rade. Tako je. Što ja kažem, svet se menja svojim primjerom. Znači to je najbitnije. Jeste, slažem se, potpuno se slažem. Reci mi, Marija, u nekih dešavanja u narednom periodu, bliskom, u vašem udruženju, šta će biti, da li će biti nešto, šta ste planirali? Pa krenut će sada obuke, baš onako intenzivno će krenuti obuke i kursevi negde, ajde da kažem, od kraja septembra, tako da je to što je u pripremi, mi definitivno i dalje non stop radimo. Znači mi, kako kažem, mi ne prestajemo. Imamo grupu koja radi za Global, gde radimo neka, da kažem, kolektivna pitanja. Imamo ljude koje radi na pojedincima, znači tako da ako me god je potrebno pomoći u radu sa ljudima, može da nam se obrati. Ali da kažem, fokus nam je baš na tim obukama. Znači, na obukama, na druženju, na međusobnom povezivanju, što će sve biti u nekom narednom periodu od negde kraja septembra, bit će sve objavljeno na stranici. Za svaki kurs, za svako dešavanje, znači to će biti objavljeno na stranici Svet života. Pa eto, pratite, ostavit ću dole kontakt, linkove do profila, pa ćemo se videti, nadam se i družiti u budućnosti. Da, vi imate Facebook profil, imate Instagram profil, tako? Tako je. Ti imaš posebno svoj profil. I tvoj. Da, moj profil je Marija Kristaloterapija, to sam htjela da kažem, zaboravila sam, dobro sam početila. Njega sam od skoro otvorila, baš zato što mi se javila potreba da
udružim neke moje klijente i da kroz taj Instagram mogu da kačim neke stvari koje su njima bitni, jer me onda da kažem, ajde da ne pravim onu grupu pa sve kroz grupu, nego ovako mi je lakše, a da prosto i ljudi vide čime se bavim, da jednostavno širim to, neke, to svoje znanje, neke spoznaje, da kažem da sam sad u nekom mom najboljem periodu kako ja osjećam tog nekog rasta i spoznaje, mnogo sam srećna zbog toga, zbog svega toga što mi donosi dan, da kažem i ono sutra, zbog tih nekih novih dešavanja, tako da prosto želim da to prenesem drugima, jer mislim da je negde najbitnije da se to znanje širi. Znači, eto, Marija Kristal terapija Instagram, kogod želi da mi se obrati ako nekome je potrebna pomoć ili želi da proba kristaloterapiju, može da me kontaktira putem Instagrama. A dobro, ostavite naravno i kontakt telefon dole. Dobro, divno. Ostavit ćemo to, sve će pisati dole, pročitajte slobodno. I to je to. Hvala ti puno što si se odazvala pozivu, što si nam predstavila tvoje udruženje, što smo porazgovarali o ovako divnim temama koje su jako bitne za nas i za naš dalji rad i razvoj. I hvala vam što ste oformili to udruženje, eto, gde možemo nekako da pronađemo sebi slične ljude i da se razmenjujemo iskustva i sve ovo što prolazimo na našem životnom putu. A vi, dragi ljudi, hvala vam što ste odgledali ovu emisiju do kraja. Ako vam se dopalo, ako ste čuli nešto što je korisno, podelite, to je najveći vid podrške koji možete da nam pružite i ostavite neki komentar, neka svoja iskustva, jer zajedno rastemo i to je to. Pre nego što završim, kako pronaći i probuditi seme svetlosti u sebi, Marija? Evo, kao što sam rekla, na prvom mjestu biti dobar čovjek. Znači, biti dobar čovjek i činiti dobro, deliti, širiti, podržavati. Mislim da je to najbitnije u buđenju semena svetlosti. Duhovni rad da, ali na prvom mjestu biti dobar čovjek. Da. Hvala ti puno na razgovor. Nema na čemu, hvala tebi, bilo mi zadovoljstvo. I pozdrav svim gledalcima.